imao građanu u razvoru Zlatini. Ovo je fantastično. Putujem kroz cijelu bivšu Jugoslaviju. Od Slovenije do Makedonije. Uduži popreko, ali ovakav primjer nigde nisam vidio. Dele se prelaju, ovdje se slučuju prelaju. Verujem duboko, duboko verujem da da veliki deo zasluga za ovo nosi moj dragi kum, prijatelj Nebojša Buzej, koji je sa 50-ak pčelara neki dan boravio na Zlataru, gdje smo obišli i manastir Mileševu sa čuvenim belim anđelom, obišli smo razne pogone, družili se, i ja i moja supruga Borka smo na tome veoma, veoma srećni i ponosni i da će Bog da i drugi put dođu. Upućujem najiskrenije čestitke Nebojši. Vidio sam malo čas kad je govorio, kad je zadrtalo grlo, kad je možda i suza krenula, ali vi dobro znate da je ljudski izbuniti se, ljudski suzu pustiti, jer pred ovoliko ljudi večeras govoriti nije nimalo lako. To je teško, ali ne boj se to izdržao. Ja iskreno želim ovom udruženju sve najbolje i da ko još neki put dođe moj kraj, a vama svima svaku sreću i hvala vam veliko, puno hvala. Zahvaljujemo profesoru Zečeviću, a pozivamo gospodina Borislava Rajića, vlasnika firme D.O. Bor Travel, da primi povelju. Snimam, pazite, šta pričate. Ako iduće godine dolaze tamo, dolazim i ja da nađem mog kolegu koji radi sa mnom na Novom Zelandu. Ja sve počitujem kratko i kratko gledam i kunove. Tako je, izašto to, ali Bog da vam počeo.